Hoćete još nešto ili da begamo? Ne, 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 ne! Ovo je vaša noć! Kako god hoćete! Svi hoće, kako si? Ovo je kanu da ne... Šta si mi danas rekao? Jako se prijatno! Daru manju! Thank you.
Vlada scena, materi. Nemoj da se foliramo, nemoj da se foliramo, materi. Moje družine, neka. Gracias.